Srbija na krovu Evrope. Vest je koja je 1. avgusta obradovala sportsku javnost naše zemlje. Naime, srpski fudbaleri postali su prvi put prvaci Evrope pošto su u finalu šampionata starog kontinenta za igrače do 19 godina pobedili Francusku sa 1:0. Gol je, podsjetimo, u 57. minutu postigao Luković, a borbi za titulu prvaka doprineo je zajedno sa ostalim reprezentativcima i fudbaler Jagodina Aleksandar Filipović, a epitet junaka svakako zaslužuje Predrag Rajković, čuvar mreže superligaša sa Belice, koji je više puta spasao gol našeg nacionalnog tima. Po povratku iz Litvanije, proslavljeni mladi igrači imali su nekoliko slobodnih dana. Sada su se vratili u trenažni proces i pred našim kamerama, još uvek ne potpuno svesni uspeha koji su ostvarili, govorili su o svojim utiscima. Tek ćemo biti svesni za još neko izvesno vreme. Radili smo jedan veliki posao, osvojili jedan najveći turnir u Evropi. Svi smo zadovoljni i naravno srećni mnogo zbog toga. Da li ste očekivali to i kako je sve to teklo uopšte? Šta je najviše doprinalo toj pobedi? Pa znate kako, prvo nismo očekivali pošto smo mnogo teško prošli i ove kvalifikacije, ali kada smo tamo otišli, kada smo odigrali prvu utakmicu, onda smo znali da možemo da dođemo do finala, jer smo igrali stvarno dobro. Igrali smo kao tim, svi za jednog smo igrali i to nas je krasilo tokom celog prvenstva. I evo, ostvarili smo taj, kad smo došli do finala, ostvarili smo i ovo najveću želju što smo imali da osvojimo to evropsko prvenstvo. Prisjetimo se nekih tvojih početaka. Čini mi se da smo i ranije razgovarali o tome kada si, dakle, imao prvo učešće u reprezentaciji. Kako je sve to nekad izgledalo i verovatno je sve ovo bilo samo san tada? Pa jeste, tada kada sam počeo to je bilo sve drugačije. Nisam uopšte ni verovao da ćemo doći do ovde. Igrali smo jedno ovo evropsko prvenstvo pre dve godine ovde u Srbiji, ali tada smo prošli veoma loše, bili smo zadnji ovde. Tako da ovo je neverovatan uspeh za nas. Pa osjećaj je fenomenalno. Pre svega nismo ni očekivali da ćemo ovo uraditi. Nama je cilj bio ući u polufinalu, ali mi smo stvarali mnogo, mnogo više. Negde sam u nekim novinama pročitala šta je recept za uspeh. Dakle, tako da te molim da ponovo čujemo to. Kako beše, piletina, ceca i šta je? Piletina, ceca i jeli smo dosta perinča smeli, to je najvažnije. I ceca u slačionicu pred utakmicu je dala nam veliki motiv da igramo dobro. Evo sad, celokupan komentar i na polufinale i na finale. Da li ste očekivali takvu pobedu? Pa nismo očekivali ovo. U finalu smo igrali sa Portugalom, igrali smo šta nam Bog da, mi smo bili tu drugovi, ali smo sve od sebe igrali, maksimalno zalagali se, borili se za svaku loptu i na kraju se to isplatilo. Svi ste odlično funkcionisali kao tim. Pa da, i bila je hemija među nama, to se videlo od prve utakmice protiv Turske i onda sve krenulo bolje i bolje iz utakmice do utakmice. Šta ovo znači za srpski fudbal? Pa dosta znači, kako za srpski fudbal, tako i za sve ostale, kao moramo sada se trudimo da budemo još bolji i da sledeće godine sa generacijom 9-5 koji mene očekuje da ponovimo ovaj uspeh, što nije lako. Pavlovski, Luković, Mitrović, Filipović, Rajković i drugi koji su branili boje našeg nacionalnog tima svakako su obeležili 2013. godinu trudom, upornošću, talentom i činjenicom da je napravljen iskorak napred kada je o srpskom fudbalu reč.